Dobar dan, poštovani gledalci. Moje ime je Milan Vilić, a vi ste na kanalu Dezitet 4. Već nekoliko dana se razmišljam da li da uopšte snimim ovu emisiju. Na kraju krajeva sam ovaj projekat pokrenuo iz svoje glave i dobre namere. Nikome ništa ne dugujem, pa sam ipak prelomio da to i uradim. Postavlja se svetski mizanscen za nešto što će se desiti. To vrlo brzo, u nedeljama koje su pred nama. To više nisu čak ni meseci. Pokušat ću da povežem. I verujem da ćemo zajedno u tome učestvovati. Nekoliko za mene bitnih tačaka. Trenutno je najaktuelnije dešavanje na Kaukazu. Počeo je rat. Dobro se mažu, koliko možemo da vidimo. Brojne su žrtve na obe strane. Istorijat tog dešavanja su neki mnogo upućeniji ljudi od mene već uradili. U opisu ovog videa upućujem vas da pogledate jedan video koji je uradio dr. Petrović i postavio je dosta dobro i istorijat tog dešavanja i situacionu sliku aktualnih dešavanja. No, moja intencija u ovom videu je da vidimo šta se krije iza svega toga. Povezat ćemo tu tačku, povezat ćemo naravno američki desant na Srbiju, povezat ćemo iznenadno Trumpovo poboljevanje. Pa da vidimo kakve to ima veze jedno sa drugim. Što se tiče sukoba između Jermenije i Azerbejdžana oko Nagornog Karabaha, možemo da vidimo da je to krenulo dosta silovito, da velike sile pokušavaju da to ugase, aktuelne vlasti velikih sila. Znači, pre svega se odnosi na Ameriku i Rusiju, s tim što imamo jednu izjavu Trumpa s početka ovog sukoba da će on pokušati da nešto učini. To će reći, neće malim prstom mrdnuti, on trenutno ima mnogo većih briga. Bolest ga ophrvala, izbori se bliže. Kako sam već ranije u nekim emisijama govorio, mi smo u eri transformacije, planetarne transformacije. Ta transformacija će u prvi plan izbaciti države koje mogu da postignu određeni stepen samodovoljnosti. Ruši se svetska trgovina, svetski finansijski sistem. Opstaće oni, to je vrlo surova istina, koji su u stanju da proizvedu hranu, osnovne životne potrepštine i energiju da bi funkcionisali. Dok se ta transformacija ne završi, ovim ostalima, to je teško, žalosno reći, ali sljedećih godinu, 2 dana neka je Bogu pomoći. Ono što možemo da znamo i treba da znamo, to je da iz Nagornog Karabaha ide, odnosno u blizini Nagornog Karabaha, ide jedan vrlo značajan naftovod. Taj naftovod kreće iz Bakua i proteže se lepo, prolazi dosta blizu Jermenije,
ulazi u Gruziju, preko Gruzije kroz Tursku i dalje Bugarska, Rumunija, Mađarska, treba dalje da se grana. Azerbejdžan praktično pliva na nafti. Jedan krak će otići ka Sredozemlju i tu Turci planiraju verovatno da rade neku vrstu izvoza daljeg i aranžmana koje prave sa Azerbejdžanom. No, zašto je pokrenut ovaj rat, kome je u interesu? Moja je pretpostavka i ova emisija će biti u priličnoj meri pokušaj odgonetanja, bez pretenzije da ćemo ih pogoditi. Mogući su promašaji. Nisu sve karte otvorene, tek ponekad. Ali kako je situacija zaista opasna, ja je smatram opasnom, mi moramo uložiti napor da vidimo u kom to pravcu ide. Ko bi bio zainteresovan da se ovo žarište razbukta? Turska i njeno vojstvo, i Erdogan. I svi oni koji su Erdogana doveli na vlast. To je pre svega jedna tajna organizacija, turska, koja je povezana sa vrhovima svetskih iluminata. Tom čoveku je neko izgleda utuvio u glavu da će on moći da povrati Tursku imperiju. Azerbejdžan ima naftu. Svedoci smo toga da i u području Sredozemlja se razbuktava sukob između Turske i Grčke, isto oko nafte. Turska je angažovana na više tačaka u svetu. Vojno angažovana. Doduše u skromnom obimu još uvek, ali je prisutna. U Siriji, u Libiji, u Azerbejdžanu. Stalne kontingente vojne imaju prema Kurdima, turskim Kurdima, prema Iraku. Nije to mali napor vojni koji Turska ulaže. Mi vidimo taj pokušaj ekspanzije. Ne govorimo o ovim pokušajima Erdogana da izvrši tu ekspanziju na Balkan. To neće proći i to može da se pozdravi sa time, ali vidimo intenciju. Azerbejdžanci su, što bi se reklo, isto što i Turci. Interesantno je da ih ima neki 3-4 puta više u Iranu. I to je strašno. I to baš naslonjenih prema, u tom severozapadnom delu Irana, naslonjeni prema ovom području. Iran je naravno zainteresovan da te stvari drži pod kontrolom. No, ajde da ovako kažemo. Pošto se tu Jermenija uglavila, praktično to vidite na karti, između Turske i Azerbejdžana i nesmetanog prisustva Turske tako lepim, bogatim izvorima nafte, možemo da kažemo da Turska je bila zainteresovana da reši taj problem sa Nagorno Karabahom, a čitaj da reši problem sa Jermenijom. Da ne zaboravimo da su oni preko 2 miliona Jermena pobili u Prvom svetskom ratu. To na najbrutalniji način poklali. Ko nas ustaše u Jasenovcu. Ista stvar. I da ih verovatno svrbi nož da to ponove. I da raščiste situaciju i da nesmetano izađu na Kaspij. Da li su oni normalni?
ili ih neko na to navlači. Da li će Iran i Rusija to mirno posmatrati? Ja mislim da to svi sami možete da zaključite kakav bi tu mogao biti epilog. A ko je još zainteresovan da ta Turska u konačnom bude poražena? Pa sve mi nešto liči da su to Izraelci. Oni bi bili zainteresovani da tu jednu silu u narastanju, kao što je Turska, ipak neutrališu. Nisu ti Turci isto što i Egipćani ili Sirijci, koje je Izrael mlatio kako voli. Naravno, Sirijce više ne može. Rusi su tu. I gle, da li su oni tu slučajni? Kako to da povežemo sa Vašingtonskim sporazumom? Pa tamo su Izraelci uneti u tekst sporazuma. I ono što sam u prošloj emisiji nagovestio, da se ide na stvaranje neke vrste Mediteranske unije, polako sad dobija obris. To će biti veoma burni događaj. Veoma burni sa ishodom koji ne možemo do kraja da sagledamo. A ono što možemo sada da sagledamo, to je da je Trump odjednom poboleo. Treba da se podsjetimo, a da je u aprilu mesecu Putin bio u bunkeru, ja mislim, čitav april, spašavajući se od korone. Zašto je to do kraja uradio? Koje su njemu realne opasnosti pretile? Da mora Šojgu da ga čuva? To još uvek ne znamo. Teško da ćemo skoro saznati. Ali su mi situacije ovako, što bi se reklo, similar. Zbog čega se Trump sada povlači? Koji se to udar na njega sprema? Pred izbore. U kojoj meri je to taktičko izbegavanje i ko tu taktizira? I hajde da stvar razvijamo do kraja. Ono što sam nagovestio već kroz nekoliko emisija. Američki izbori neće proći mirno. Kakav će ishod biti? To ćemo posmatrati. Šta će se za to vreme dešavati? Mi sad već imamo situaciju da na vest da je Trump oboleo od korone, da su berze podivljale. Šta mislite šta će biti sa tim berzama ako krene jedno dobro makljanje po Sjedinjenim Američkim Državama dan posle izbora? Pa doći će do kraha sistema. Ekonomskog. I da se vratim na početak onoga što sam rekao. Imaćemo jedan veoma turbulentan period, ne mislim samo kod nas, ovo je globalna igra. Jedan prelazni period koji će potrajati dok se to bude stabilizovalo. Dok se pronađe nova merna jedinica na kojoj će svet funkcionisati. Da li će to biti zlato ili će pre biti nafta? Sve mi se čini ovo drugo. Zlata nema dovoljno da obezbedi pokriće. Na planeti ga nema dovoljno, jednostavno. Ono jeste
uvek stabilan finansijski oslonac, ali u masi ga nema dovoljno da bi pariralo masi privrede koja postoji, ali zato ima dovoljno nafte koja to može da uradi. Pretpostavljam da će nafta postati nova merna jedinica i neka nova valuta koja će na njoj nastati. Pa onaj ko ima naftu, taj će biti miran. A onaj koji je nema, morat će da obezbedi tu novu valutu prodajom svega što ima da bi preživeo. I to je po meni poenta te priče. Kako će se ratna dejstva razbuktavati? Vidjet ćemo. Ono što možemo da vidimo, to je da Rusija sedi na najvećim rudnim nalazištima na svetu. Svega. Vidljivog i nevidljivog. Oni u stvari i ne znaju najvećim delom šta imaju. Malo je toga još istraženo. Ono što je istraženo, to su enormne količine svega. I šta mislite da ovi svetski zlotvori neće pokušati na svaki mogući način da se toga domognu? Znaju oni da ne mogu da savladaju Rusiju, ali mogu da je oslabe, da im ona pojeftino daje to što ima. I to je po svoj prilici igre. Rusija je angažovana u Siriji. Bude li se ovo na Kavkazu razbuktavalo, bit će na Kavkazu angažovana i bit će angažovana u centralnoj i severnoj Evropi. I to je ono što onima koji vuku konce iza Trumpa odgovara. Da u eri njihove transformacije Rusija dovoljno oslabi da kada ta transformacija bude završena, da oni dalje imaju paritet koji je iznad Rusije. Pa da onda ispočetka krenu. Ne bih dalje u to ulazio. Ono što sam rekao u prošloj emisiji oko američkog desanta, mislim da stoji i mislim da iza te igre najpre stoje američki Jevreji. Da li će oni od Srbije i Balkana napraviti novi Eldorado po svojim uzusima i potrebama? Verovatno, ako se događaji ne budu drugačiji odvijali. U prošloj emisiji nisam obrađivao kontramere, pre svega Rusije i Kine, pa je možda ostalo malo i nedorečeno. Ono što potpuno sa izvesnošću mogu da vam kažem, to je da ni Rusi ni Kinezi neće gledati šta se dešava. Što se Rusije tiče, koliko vidim, čekaju da prođu američki izbor. Trpe udare, odgovaraju koliko moraju i čekaju. Da ne bi pogoršalo poziciju Trumpa, odnosno grupacije koja je njega dovela. Da ne zaboravimo, ni jedan američki predsjednik nikada nikakvu vlast nije imao. Vlast je imao onaj koga je doveo tamo i stavio u tu stolicu. I tako je i sada. Uvek oni pronađu sposobnog čoveka koji će njihove naume i njihove želje da realizuju. Trump je veoma sposoban čovjek. Vidjet ćemo odmah posle američkih izbora šta će i kako uraditi Rusija. Rusija u celom ovom razvlačenju
pokušaju razvlačenja njenih snaga ima tu sreću, a i pamet da ima dobru saradnju sa Kinom, barem leđa joj nisu ugrožene. A i Kinezima je to u interesu. Rusija će, htjela ne htjela, morati da obavi svoj posao. I siguran sam da će im prirediti iznenađenja, ne samo taktička, nego strategijska. Kao što je bio konjički skok u Siriju, kada su preskočili Srbiju pre 4-5 godina, kada je sve bilo pripremljeno na Kosovu da počne novi rat. Mnogi to nisu ni primetili tada. I do njega nije došlo samo zbog tog iznenađenja koji su Rusi napravili u Siriji. Kako će im sada iznenađenje prirediti, verujem, nešto veoma maštovito i veoma inteligentno. No do tada sve vas pozdravljam i volim, za Carstvo nebesko u slobodnoj Srbiji živeli.